vrlo retke i ekskluzivne materijale koje smo dobili za ovu poslednju emisiju iz sportskih uspomena. To je bila stvarno jedna utakmica značajna. Ja mislim da treba da prođe mnogo vremena da neka utakmica ima takav značaj, ne samo za Niš, nego i za celu Srbiju, za zemlju, celu. Karte su prodate, čini mi se, za jedan dan. Tako da smo mi bili u karantinu, već i nismo imali karte za naše najbliže. Pa su uspeli nekako da nam doštampaju jedan određeni broj 20 karata da izdelimo našim najbližima. Stadion je bio prepun, hamburger je došao, moćan. Ali mi smo već bili dosta umorni. Imali smo to proleće ovako, malo smo imali zaostatak u bodovima na tabeli. Pa smo onda imali par utakmica koje smo morali da dobijemo u prvenstvu, da malo poboljšamo stanje na tabeli, a imali smo i kup Jugoslavije. A vrlo brzo se završavalo prvenstvo Jugoslavije zato što se tada igralo svetsko prvenstvo u Španiji. Evo, to su detalji. Niš je stvarno živeo za tu utakmicu. Jer smo mi ostali kao jedini jugoslovenski predstavnik u prethodnom kolu kada smo igrali sa Dandijem, Zvezda je ispala od Anderlehta. Evo, vidjet ćemo sada. Ja stvarno nemam. Mi smo imali tu kasetu protiv Hamburgera, ja sam to objasnio gde je ta kaseta nestala. Sada nemamo tu kasetu, nema izgleda niko, ali evo imamo ove snimke. Ali je zato ostala u arhivu sada sportskih uspomena za sva vremena. Pa ja bih hteo nešto da kažem vezano za Hamburger. S obzirom da smo ih mi pobedili 2-1 u Nišu, mi smo jedina jugoslovenska ekipa, koliko ja znam, koja je ikada Hamburger pobedila. Igrao je i Hajduk protiv Hamburgera, i Sarajevo, čini mi se, Zvezda, niko nije uspio da ih pobedi, ni kući ni na strani. Jedini smo ekipa koja smo smogli snage i znanja, naravno, da ih dobijemo. Nesrećno smo tamo izgubili, zna se zašto, kako i tako dalje, bili su jači sigurno, ali važno je i to da je ostalo smo ih ni pobedili. Pa ja sad moram se dodam, ja se izvinjavam ostalim prisutnima, mi smo se uplašili pre te utakmice. Ja mislim da smo se prvi put uplašili, jedva smo izašli na teren. I tada je Boki, pokojni naš doktor, koji je na sreću sporta, na njegovu žalost, i ostavio svoj život na fudbalskoj utakmici, ušao u kladionicu i rekao, šta je Čajevci, kaže, šta ste se uplašili. Glavu gore, ajde, glava na glavu, kopito na kopito i izlazite napolje. Mi smo onda izašli, stvarno smo bili uplašeni od tih, evo vidite kakvi su to igrači, ovaj Danac, ovaj Brastruk bio, Hrubeš, Kalc, Magat. To su i dan danas su to svetska fudbalska imena uopšte. Taj Magat je sada trener Hamburgera. Najmlađi u toj ekipi Von Hessen. Tada najmlađi, sada igra, da. Ja bih da se nadovežem. Drda, ovaj, stariji sam malo. Drda zaboravi nešto da podsjeti. Ne znam zašto, da li to beše na sastanku negde, da se pričalo koliko ćemo biti nagrađeni, nešto slično. I pa se sjećam dobro, Obradović kaže ovako: danas ne radim fabrike, ne radim škole. Sve ono što je moglo da dođe do karte, sve je došlo na stadion. To je pravi praznik. Ja kažem, evo, sećajući se, zapravo gledajući sada ove snimke, u prelepu ovaj sliku, pun stadion, malo je reći praznik, to bi bilo pravo uživanje. I ne znam da će se u dogledno vreme to dogoditi, ovako Niš napuni stadion, više ni Zvezda nije to što je bila, ni Partizan koji ne uspeva čak ni pola stadion napune. A vidite, to vreme kasnije, ne znam da li imate snimke od treće učestvo zapravo Radničkog u Kupu UEFA, kurioziteta radi, mi smo sa Hajdukom igrajući u trećem kolu prvenstvene utakmice igrali pred 5000 ljudi u sredu, ta isti Hajduk pred 20.000. Hoću da kažem da niška publika, ne kažem da je to prevazišla već domaće prvenstvo, naprotiv, vole da to da se igra. I zamislite, Hajduk, kažem, u 15. oktobra tog trećeg učešća pao snijeg i Radnički odigrao dva puta zapravo sa Hajdukom u Kupu UEFA i četiri prvenstvene utakmice na snijegu. I ono što sam hteo da kažem, da igrajući u Kupu UEFA niška publika nekako više voljela da dođe, više se radovala, mnogo utakmice videla,
i zato sam podvukao prvenstvo sa Hajdukom 5000 ljudi, Kupu UEFA 20000 ljudi. Štenković, izvolite. Ja sam teo vezano za ovo što je Milan spomenuo da smo se mi bili uplašili pred tu utakmicu, stvarno i imalo od koga da se uplašimo. Hamburg je sila jedna, dolazi iz Nemačke, samim tim što je prvak Nemačke, prvak Evrope bio i tako dalje. I sad, pred sam naš izlazak na teren, nismo znali ko će prvi, znalo se ko je zadnji, ja sam uvijek zadnji, ali Duca se snašao kao i uvijek, hvala Bogu, uhvatio, ja mislim da je to bio Milenković golman, uhvatio ga za ruku i Duca istrčao s nama na čelu do centra igrašta, ako se sećaš Milovane to. Da, stadion je puko, mislim taj je, huk, tako je. Taj huk, te mislim puk, da je, to je glava do glave, to je bilo možda 25.000 ljudi sigurno. I mi smo, stvarno, tad nam je nedostajao jedan centar for jak, nedostajao nam je Aca Panajotović ili Dule Mitošić. Dule je već bio u inostranstvu, ali Aca imao drugi žuti. I ja i dan danas kad razmišljam o tim utakmicama, smatram da je Aca Panajotović igrao tu utakmicu protiv Hamburga da bi mi povoljni rezultat povoljni u prvoj imali u Nišu, imali smo mi još šansi tu dosta i da bi mi prošli u finale. Evo, ovo je moj ovako vrhunac moje karijere, ja sam uzeo loptu negdje na centru i prošao sam poga mi pola igrališta i 5-6 igrača, može se to da bude kasnije. I tako dao sam taj pobjedonosni gol. Dule Marković malo pre reče da je Jordan Ivanović, koji se proslavio prenoseći naše utakmice, što moramo da kažemo, kada je Bane Đorđević dao ovaj treći gol protiv Hamburga, on je rekao da li će Đorđević ući u istoriju. Ja mislim da je ova pobjeda Radničko protiv Hamburgera stvarno istorija. Ko zna da li i kada ponovo dohvatljiva za sport uopšte u ovom gradu. A bit će Milovana još utakmica, nije problem. Ej, što reče Batadime, da će da bude pun stadion još nekad ovako, bit će sigurno. Ali neće biti prvi put kao onda. To je nama bilo prvi put, prvi put za Niš, sve se to prvi put dešavalo. Evo, to je gol naš pobjedonosni. Eto, to je tako. Lepo je to bilo stvarno. Pa i novinari su dosta doprinjeli stvaranju jedne lepe atmosfere u oči tog velikog meča. Lično sam ja u oči te utakmice u istom broju objavio 4 razgovora, vrlo interesantna na temu Hamburger. Jedan je bio razgovor sa pokojnim trenerom Brankom Zebecom, koji je u to vreme nije bio trener, ali je pre toga dugo godina bio trener Hamburgere i tvoreći u stvari te sjajne generacije sa Kalcom i Magatom, onda sa Draganom Pantelićem koji je u to vreme bio golman Bordoa, pa je njegov tim kolo pre toga ispao od Hamburgera, zatim sa Draganom Holcerom, to je bivši igrač Radničkog i Splitskog Hajduka koji je 7 godina igrao veoma uspešno u Nemačku, koji je odlično poznavao tu ekipu, i konačno sa trenerom Dušanom Nenkovićem koji je pre toga na jednoj utakmici posmatrao i snimao je vrednosti Hamburgera. To je na neki način bila ona novinarska špijunaža u smislu da se pomogne futbolerima Radničkog da što bolje... Pa i to je na neki način bio doprinos da se razotkriju prave vrednosti. Pre toga smo mi igrali u Splitu i došli su Necer i trener tada je bio ovaj čuveni Haper. Haper je bio trener. Ernest Haper, sada stadion u Beču nosi ime tog trenera. To je znači bivši prater, sada je stadion Ernest Haper. I bili su u Splitu Necer, Haper i njihov predsjednik, tada ja ne znam tačno ko, i prosmatrali su nas i meni je Bora Primorac, pošto ja sam znao sa Borom Primoracem iz mlade reprezentacije, bili smo dugo ovako igrali u mlade reprezentacije, i posle utakmice, mi smo čini mi se tu utakmicu igrali 0-0 sa Hajdukom u Splitu. I posle utakmice Bora mi kaže, znaš šta, Necer se uplašio od nas. Ja kajem,